Mnogo dobro priča. Bez da. Onako, znaš, glupo mi je da kažem ono kao pročitajte pa da vidite. Ja mislim da je dobro, a? Znači, ja mislim da je. No, čim sam ja prošao Anu i Vlajsu, verujem mi da bi ono prošao i, da bi, da. Prošao i mnogo slabije. E, hajde imamo toliko vremena još da popričamo ove tri knjige koje ćemo ove noći onima budnima i pokloniti. Jeste. Dosta zanimljivo i veliko interesovanje kada je Zoran Radmilović u pitanju. Jeste. Već na kioscima ta knjiga može jeste, da se pronađe. Jeste, ona je svoj život na kioscima započela u ponedeljak i ta prodaja će trajati tri nedelje, nakon toga se ona pojavljuje u knjižarama. Anči, šta je to drugačije i zanimljivo? Ja stizam okolnosti, Ana Radmilović je moja školska drugarica. A, i pretpostavljam da onda je to jedan od najboljih načina kada nekako čitavu priču pričaš iznutra. Postoje uvek stereotipi za takve velikane. Pa jeste, šta je ona uradila? Ona u stvari njegovu literarnu zaostavštinu priredila i načinila je nekom vrstom labave biografije. Mi svi znamo Zorana Radmilovića kao vrhunskog glumca i komedijaša. U ovoj knjizi vidimo njegovu sasvim drugu stranu. On je bio, čini mi se, veliki intelektualac i čovjek koji je dosta promišljao i o samoj teoriji glume i o životu uopšte. Tu se nalaze pisma, pesme, kratke priče, neki intervjui. Ne javljajte za na 361-2111 i sutra dođite po vaše knjižice. Jeste, ja mislim, sa sjajnim fotografijama iz privatne arhive njihove porodice, kao i iz arhive Muzeja pozorišne umetnosti sa jednom sjajnom biografijom koju je Ana sama napisala. Na kraju mislim da je knjiga koju ne bi trebalo da propustiti. Mogu ja samo da kažem jednu sjajnu foru iz te knjige. Ja nisam znao, mi kad smo bili klinci, u mojoj zgradi je živo Robert Nemeček, pomp mašina i sve to, i onda su tu dolazili kao ljudi iz unutrašnjosti poput Bore Đorđevića i gledali su njihove probe i onda su oni kao svirali tu i onda je još uvijek bio Suncokret aktuelan i oni su imali super zezatorsku pesmicu koju smo mi na ekskurzijama posle svirali, to je ono devojkama na dojkama ah jadi moj, oj nevene divno seme ah jadi moj. I onda sam ja provjerio da je tu u stvari Zoran Radmilović napisao tu pesmu. Da, da. Što je meni potpuno genijalno. Mi smo toliko puta vrtili tu pesmu da ja sad kad bi imao vremena možda bi se čak setio celog teksta, a to sam vidio još... Ne znajući sad, ali ne, ali vidiš ti Zoran Radmilović je to napisao u nekom ono, svom tamo trouglu gde je već boravio po tim kafanama i kao Bora Đorđević uhvati to i on i on, Bata Spasić naprave tu pesmu koja je bila hit u to vreme, naravno. Ali meni je to fascinantno, recimo. E pa lepo, to je tvoj ljubi. Znaš, neka konekcija sa svim. I još dve, izvinjavam se, još dve knjige. Ali sve je došlo džabe. Tomislav Marković, Vreme smrti i razonode. Tomislav Marković je jedan od pomoćnika urednika čuvenog portala E-novine i naš satiričar, urednik kulturno-propagandnog dodatka Beton. To je knjiga... To je dosta zanimljivo. Su to ovi tekstovi koji su izlazili u listu Danas? Jeste, pa jeste. Na jednom da, mestu. Da, on nastavlja onu dobru tradiciju, recimo, ljudi iz Ferala obrađuje poznate pesme i... Jeste, jučer smo slušali Borisa Težunovića isto u toj e, formi. E, pa to da. Je, da, da, to da. Liči, to liči na to, to je oštro, politički vrlo nekorektno. Da, politički vrlo nekorektno, ali bavi se dnevnom politikom Srbije koja je nažalost sumorna i nikako crno humorna, da prestane šta bih ti rekla da, to je sumorna i četvrta knjiga, znači Afrika, Toma Zoran Radmilović i Predrag Crnković, prošlogodišnji dobitnik one već pomenute nagrade sa novim romanom. Eto, mi volimo da gajimo naše pisce, pa tako i Dule i Predrag Crnković. Ovde neka sasvim druga priča, u pitanju je istorija srpske književnosti 20. veka, opet kroz satiričan i humorističan način. Preporučujem također, znači, ljudima koji vole onako malo klasičniji roman. Sutra potpisuješ knjigu na sajmu? I levom i desnom. I levom i desnom. Zavisi koliko ljudi bude bilo, jedno sto. E ti gotivno to kad ono... Joj, meni je to najlepše. Jel da? Ja zbog toga i pišem. Stvarno? Majke mi. Ne, ne, možete, a nemam... šta, kako to, mislim, kao ti potpisuješ? Pa znaš kako, ono, znaš i sama kad smo ko klinci radili u medijima, pa stalno sam insistirao na tom interakciji između publike i nas u studiju ili već gde. Ali meni je to mnogo lepo i strašno su kulturni ljudi i totalno je drugačija komunikacija oči u oči i kad me neko zamoli da mu potpiše knjigu, ja se potpuno nekad zbunim. Znači, nema šablon i nikada nikom nisam isto napisao. Bravo. Što je nevjerojatno. Ne, ne, nekako, ne, da, nema da. Ono s ljubavlju, znaš, ima tu dole. Znaš, s ljubavlju to je malo onako, ja više napišem s poštovanjem. S poštovanjem. I, stalo, i, naš, i strašno volim, to je ono, meni potpuno nesvojstveno da persiram svim ljudima koji kupe moju knjigu. Od 7 do 77 godina.
godina. Na taj način izražavam neko poštovanje. Da, ljudi čitaju. Znaš, nisu oni kao desi, da ne kažem šta, nego onako kulturni ljudi koji će da uzmu da pročitaju tu knjigu. I meni nekako to super. Onako, osjećam se uzvišeno, osjećam se dobro. Puštamo se, možda sad već na ono na mobilnom telefonu informacija. E, meni se žena porodila. Druga porodila. Da, mogu ponesti jastuče za bebom. Da, za bebu možeš. Dobro, važno. Ljubim vas puno, hvala što ste večeras bili ovdje. Šta već, blizu pola jedan. Hajmo brzo, mislim da idemo sada do pozorišta Duško Radović. Večeras se tamo dogodila premijera. Buđenje proleća, nešto sam već na početku i rekla, ali evo sad ćemo sa akterima, odnosno glumcima ove predstave razgovarati. Režu potpisala Anja Suša. Kad hoću...